kaže se da Romi samo očekuju da neko drugi uradi za njih nešto, a da su oni vrlo neaktivni. Međutim, mladi iz ove ulice menjaju sliku o tome, sami ste ovih dana očistili svoju ulicu. Pa ja bih prvo da se zahvalim što ste došli da podržite našu akciju. U suštini mi smo već završili akciju, da tako kažem. Hvala Bogu, eto, živimo u jednom sladnom komšiluku, svi se slažemo. I eto, dobra volja svih nas jeste da naša okolina bude bolja za sve nas. Inače, u ulici ima mešovito stanovništvo, i Roma i Srba. I hvala Bogu, nema razlike između nas, jer ne delimo ljude po nacionalnosti, veri, već po dobrim osobinama. Inače, u ulici svi smo alergični na ambroziju, polen, prašinu, a naravno na nehigijenu, da tako kažem, jer je ulica jako prometna što se tiče pešaka i nažalost imamo nesavisnih građana koji bacaju šta god stignu na ulici. I eto, dobra volja i sklad među komšijama. Mi smo se dogovorili i očistili smo našu ulicu, da svima nama bude lepše i bolje. I osjećate se zadovoljni? Da, osjećamo se bolje i prijatnije, jer nam je lepše i čistije. Da. Problem je na kraju vaše ulice, preko puta je željeznička pruga i uraslo korenje i ostalo. Da, nažalost, živimo, da kažem, pored pruge. U posljednjih godinu dana, mislim, pruga se čisti jednom godišnje. Nažalost, to nije dovoljno. Ja bih zamolio nadležne, da li je to sad železnice, da li je to Medijana u pitanju, da eto, da nam pomognu da se očisti to i da naš kraj bude uredniji i čistiji, a naravno i zbog zdravstvenih razloga svih nas koji živimo ovde, puno bi nam značilo da to je to, da se poseče to korenje i jednostavno da nam bude prijatnije i lepše, a i zdravije. Imate poruku neku za mlade? Pa samo složenost i dobar odnos sa komšijama može da pomogne svima nama da lepši i bolje živimo i da svima nama bude lepo u našem okruženju i u našem kraju. Svake godine taj problem nam je baš veliki problem. Jeste Vinoverova, ovi naši stanovnici su očistili onaj deo, ali samo jedan deo. A problem je da duž pruge, ono rastinje, i to je najgore što je zadužena Železnica Srbije. Tako da mi nemamo ingerencije oko čišćenja. Mi smo, Boga mi, dva ili tri dopisa poslali Železnici, mada nam ne odgovaraju za sada, a možda ćemo biti prinuđeni, a i spremni smo da ako finansijski nešto treba da se plati, da našem preduzeću Medijana ponudimo, da oni to urade, a mi ako treba nešto, kažem, i oko goriva ili bilo nekih dnevnica, da Gradska opština Crveni krst to isfinansira. Problem je veliki. Pokušavali smo nekoliko puta preko ministarstva gore. Za sada tako ostaje. Vidit ćemo sad, prošli petak smo ponovo dopis uputili Železnici za održavanje pruge. Nadam se da će da nam odgovore pozitivno, jer to posebno neka mašina postoji koja duž pruge ide i čisti ono sa strane. Valjda nisu mogućnosti, kako su nam rekli, što se tiče ljudskih resursa, da nemaju one mogućnosti da to je bilo pre jedno 3-4 godine kad su to očistili, da sada nisu u situaciji da nam pomognu kod tog čišćenja. I kažem, ostala je alternativa da naša Medijana to uradi. Gradska opština Crveni krst je prošle godine, čini mi se, formirala i zadrugu jednu u okviru projekta
koja se zvala Zapošljavanje Roma. Roma, da? Jeste, zadrugu smo formirali i evo, odbojili smo iz budžeta 200.000 dinara, što ćemo pomoći zadruzi. Inače, zamišljeno to, imamo ovde one trimere, one, ne znam kako, još neke mašine, da zadrugari to urade, a mi ćemo da platimo, a ne samo mi kao gradska opština Crveni krst, nego bilo koje pravno lice nešto bude potrebno. Evo, sad smo odvojili da se romsko groblje uređuje, i još jedan potez, ne znam gde beš, oko nekih mobilijara, gde će to da rade ova zadruga za romsko zapošljavanje. Jel bi mogla ona to da uređuje? Ne može da uređuje zato što nije naša ovaj površina, jer je ova gazdovanje na tim Železnica Srbije, tako da i od njih bi trebali da dobijemo neku saglasnost ili neki papir da bi mogli to da radimo.